od Nemanje Radulovića do Profundisa, 8 dana izuzetne klasične i tradicionalne muzike na četvrtom Ravaneliusu. Rekli su o festivalu Irena Popović-Dragović, Dejan Dačić, Slobodan Gerić, Robert Lakatoš, Ljubomir Milanović i Marko Miletić. Pa ono što je, ono kao kad gledate kad dete raste, ovaj sad festival je već dobio jedno legitimno priznanje samim tim što jedan veliki Nemanja Radulović otvorio festival i mislim da Ćuprija treba bude ponosna na ovako nešto i prosto mislim da sad gotovo svi sektori treba da se udruže i da ponude sve ono što grad može da ponudi, i turistički, i kulturno, da se pokažu sve ove prirodne lepote koje smo nekako, mi koji smo tu, prosto ih više ne vidimo, a mislim da ljudi iz velikog grada će poželeti da pobegnu u manji grad na dve reke i da uživaju, jer ova izuzetnost, ovakve izuzetnosti nema u Beogradu. Ovo je senzacionalno, senzacionalno. Da su u ovakvom malom gradu, recimo, napravili takav festival koji je jako već sada poznat, čak i u Austriji ga znaju za njega, pogotovo sad kad sam ja tu, ali mislim da će ovo trajati, treba da traje najmanje 10 godina. Bio sam neverovatno, stvarno najiskrenije iznenađen preksinoć koncertom, posetom publike, kako da kažem, celim događajem, kako je organizovano od strane škole, a na kraju krajeva, u stvari tako i treba da bude, čujem i da je opština Ćuprija stala iza cele organizacije i finansijski, jer bez toga i ne bi ni moglo sve da prođe. I u stvari nije istina da naše ljude ne vole umetničku i klasičnu muziku, već im samo treba ponuditi. Oni očigledno, kad im ponudite takav sadržaj, ne mali broj ljudi dođe da sluša to. Ravanelius je fantastičan festival i tim ljudi koji ga vodi, Dragan Suzuki Đorđević i svi njegovi prijatelji, to je izraslo u nešto što je po meni vodeći festival u Srbiji i ja se svaki put toliko radujem da budem ovdje, da se vratim i pratim taj rast festivala koji je po meni sada već neverovatan. Ne mogu ni da zamislim šta će da bude tek sledeće godine. Ja im želim da traje još mnogo, mnogo, mnogo godina, pošto je ovo jedini festival ovog tipa u Srbiji, a ja mislim i u regionu, ako letnji neki festivali poput ovo koji pre svega traju 7-8 dana sa potpuno različitim programima, sa dešavanjima, sjajnim idejama, umetnicima, uživao sam stvarno. Ovaj festival je na pravom mestu, treba ga razvijati, jer jedna škola koja ima tako dugu tradiciju, koja je napravila takve fantastične umetnike koji su odavde otišli, treba u svom okruženju da ima tako jedan jak festival kakav je Dragan započeo ovde i svaka mu čast na tome. Ja mu želim sve najbolje i želim da festival dugo traje.